Yeah, mute. Tu je znači da ti da poklone koje želiš.
Acolo e citui rodite în plată de clasă de strână. Samo lizalica. Ej, dedo, li ti je stomak pravi? Pusti me. Li ti je brada prava? Šta je tebi? Proveravam da li si pravi dedangač ili si se maskirao da bi kupili te poklonote. Zato što ne mogu da ti skinem bradu, sigurno je pravo. Zato hoću da mi daš onaj auto tamo. Koji? Onaj tamo, na ulazku u rodnu kuću. Izgleda isto kao pravi, samo je manji, za decu. Eto, to želim za Novu godinu. Da li si zapamtila? Jesam, jesam. Odlično. Da ti se desi da zaboravim. Bravo, bebica! Ja bih želela novu haljinu i cipele. U stvari, nekoliko haljina i čizme. Dva para. Jedne duboke, do kolena, i jedne onako srednje. I šminka mi treba. Maskara i už. Kao i nekoliko parfema. Evo, zapisala sam kojih. Ali devojčice se ne šminkaju. E, ajde ne pričaj gluposti. Nije ni čudo da te zovu deda jer si zastareo 1000 godina. Kako to devojčice se ne šminkaju? Naravno da se šminkaju. Koji pa tebi trebalo se šminka? Dečaci? Ne, dečaci, nego starije devojke, žene, a ne male lepe devojčice kao što si ti. Zar ne znaš da si lepa baš tako, bez šminki tih gluposti? Ne mogu da verujem kakvih sve zastarelih likova ima. Idem na neko drugo mesto gde za svoj novac mogu da kupim ono što želim. Deda mraze, skreći sa staze. Konačno neko milo i pametno dete koje zna da se ponaša. I donesi mi poklon pravi, da ne dobiješ po glavi. Kako je sad to pesma? Prava, za razliku od tebe. Šta ti misliš, ko si ti? Deda Mraz? Ma nemoj, pa svako malo pametnije dete odavno zna da Deda Mraz ne postoji. Ovo ko si sad to delo, nalepio tu lažnu bradu i glumiš ludilo. Pusti me tih priča. Zašto si onda došao? Ali ti je to glupo pitanje, zbog poklona, naravno. Pošto moji maturci nikako da ukapiraju da sam ja sve te Dede Mrazovske gluposti odavno ukapirao, odlučio sam da to iskoristim. Vidiš, tražit ću iPhone i oni će morati da mi ga kupe. Jer ako ga ne dobijem, mislit ću da nisam bio dobar dečak i da me Deda Mraz ne voli. Šta kažeš, jel da da sam genije? Šta ako tvoji roditelji nemaju dovoljno novca za nešto tako skupo? Baš me briga, neka ga nabave kako znaju i umeju. Inače će biti tako tužan da ću popustiti u školi i ništa neće biti od mene. A za sve će oni biti krivi. Vidiš, to ti je psihologija. I sad daj iPad i doviđenja. Da, ja sam već rekla mami i tati da želim da kupim unitet.
ali oni me ne slušaju. Misle da sam ja neka klinka i da mi treba ljubit. Zato su mi i doveli ovo. A ja sam cele godine bila vredna i učila, imam sve petice da bi dobila kompjuter, a oni me dovedu u prodavnicu igračaka. Strašno! Pa lepo je to što imaš sve petice, ali uči se za znanje, a ne za poklon. To i oni kažu, ali ipak moraju da mi kupe kompjuter. Zaslužila sam ga. Eno ih tamo, zdravo, deda, vidimo se neki drugi put kad budeš imao ono što ja želim. Hej, deda mraze! Zar se ne kaže prvo dobar dan? Dobar dan, ma kakav dobar dan? Pa osnovna kultura je reći nekome dobar dan kad ga vidiš. Ma pusti sad kulturu, ko da je to vidio? Nego imaš li tu malu jolovku da zapišeš svoje želje? Nemam. Štetim, morat ćeš onda sve da zapališ. Da, želje. Auto na daljinski, zatim Xbox sa igricama, kao i Sony. Htio sam da ti kažem koje igrice, ali mato si ti pa ćeš zaboraviti. Uglavnom, neka su za dječake, neki bude bar 100. Eto toliko. Odoh sad, a ti to sve lepo spakuj, pa se doneši kad budeš dolazio, da ne moram sam. I šta si prodao za ovo vreme? Jedan iPhone. Molim, samo jedan iPhone. Pa to je strašno. Znate šta, meni je već dosta sve. Devojčice koje traže kuće na Havajima i crvene Ferrarije, koje hoće da se šminkaju, dečaci koji ne veruju Deda Mraza i iskorišćavaju svoje roditelje. Pa to je strašno. Ja to ne mogu da podnesem. Ne mogu to da gledam. Gotovo, Biljan, doviđenja. Gde će sad on? Ne znam. Pa ne može to tako, mi imamo ugovor. Ja ću da ga tužim. Kakvi su to današnji Deda Mrazovi? Dobro. Ali šta ćemo sad da radimo? Ako deda ne podeli pohvane, ni nova godina neće moći da stigne. Šta sada uradim? Najbolje da odem kod Mrazice i da je ispričam, šta se tačno dogodilo. Možda će ona znati gde bi deda otišao. Momci, radit ćemo preko vremena ako malo ne požnujete. Nema zezanje. Idemo. Koja su moja pisma? Ja sam naravno duže za sad kiše. Evo, onaj džak tamo. Hej, a da što ti to ličiš, čoveč? Kada sam poslednji put nosio ovo delo? Ne znam. Ali sudeći po izgled, u ranim 70. Ma nemoj mi reći, pogledaj sebe. Si, vas dvojica, dosta propucavaju, moramo da radimo. Eh, te 70. Nekada je bilo lakše sa decom. Tražili su na poklon čokolade i bombone. A danas? Danas traže neke kompjutere. Kompjutere, neznalice. Kompjutere. A šta je to kompjuter? To je jedna sprava koju su ljudi izmislili da ne bi morali da radi. Aha. A šta će to deci? Da se igraju. Danas se deca igraju na kompjuteri. Shvatam, to je nešto kao trampolina. Kakva trampolina da si popla? Pa kažeš da si igraju na njime, verovatno skaču, kao po trampolini. Naravno da ne. Kompjuter se stavi na sto, sedne se ispred njega i onda se igra, uz pomoć miša. E, sad mi je jasnije. Pa dobra su ta deca, vole životinje. Kakve životinje? Pa miševe! Molim te, nemoj više da mu objasnjaš. Vidiš da pojma ima. Nisu to pravi miševi, to su mehanički, bolje rečeno optički. Aha! Tebi je sad to kao jasno. Pa i nije baš. Nije ni meni, ali nemojte sada da se objašnjavate, nego radite nešto. Hej, momci, jeste videli te nam razlog? Šiško, jesi li vidio tiskovo glavo? Nisam. Otišao je ljut iz crnog centra. Sad nigdje ne mogu da ga nađem. Ne li se čak ne mogu. A gdje je Mrazica? Ona je tu negdje. Pozvaću je. Mrazice, dođi. Grudvice, sve sam čula. Šta ćemo sad?
znate gde bismo mogli da ga tražimo? Ja? Kako bih ja to mogla da znam? Jutro smo se posvađali. Otišao je ljuta, sad je nestao. Ja sam kriva. Nemoj tako, Mrazice, pronaći ćemo. Imam ideju. Hajde da objavimo na internetu da je Deda Mraz nestao. Neko sigurno zna gde je. Neko ga je negde i video. A šta je to internet? To je svetska kompjuterska mreža kada mi se svi povezi i mogu da komuniciraju jedni sa drugima. Mreža, kao Paupo mreža. Naravno, to nima veze sa Paupom. Ma gde ti živi to veze? Ne znam šta je kompjuter, ne znam šta je internet. Opet vas dve počinjete. Ma nemamo vremena za objašnjavanje, nego Mrazice, da ti šta da napišemo u oglasu. Svako ko ima bilo kakvu informaciju o trenutnoj lokaciji Deda Mraza, neka se javi na naš e-mail. A šta je sad pa to taj i nešto? To je e-mail adres. I neću da ti objašnjam čemu sad se služi. I obavezno dodaj, nagrada sledi. Nekoga je, nadam se, video. I šta sad? Ništa, samo čekam. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Izvoli ući. Čuo sam da tražite Deda Mraza, pa sam došao da pomognem. Nudite i nagradu. Poznaješ ga? Pa naravno da ga znam. Mi smo stari drugari. A ko si ti? Pa za njih očigledno. Ja sam uskršnja slika. Izvini, zaista sam izgubljen zbog svega ovo što se dešava. Očigledno je ko si ti. I imam nešto da vam kažem. Ne znam koliko će pomoći, ali Deda Mraz je bio kod mene danas. Zaista? Kad? Sere, gde sad? Sačekaj, sačekaj, jedno po jedno pitanje. Ne znam gde je sad, ali rekao je da se razočarao u sve, da nije raspoložen za slavlje i da ide da poklon. Kako to? Ne može to tako! Mora da deli poklon. Nova godina i Božić neće moći da dođe ako nema poklon. Znala sam, zbog mene se razočarao. E, kako mi tražite da nam se vrati? Deda Mraz, sve smo da vam znam. Zato što je zbog mene Deda Mraz otišao i sad ne znam gde. Ako se ne vrati na vreme, neće biti ni nove godine. Ma to ti je rekao da je zbog tebe, pa naravno da nije. A ko si ti? I otkud znaš da nije zbog mene? Ja sam bila Zubić i znam da nije zbog tebe, ja mi je rekao. Videla si ga? Pričala si sa njim? Da. I što je najbolje, znam i gde je otišao. Gde? Pričao je sa mnom o današnjoj deci. Žalio se kako su nezahvalna i onda je otišao kod nove godine. Odlično! Hajde, spodurite, moramo da ga nađemo. Mi ubedimo da mora da deli poklon. A nagrada? Pominjali ste i neku nagradu. Nagrada je to što će ipak biti nove godine. Pika li je nagrada? Slušaj ti. Naučite pomoći. Bila Zubićna je rekla gde je deda, a sad još otiš i nagradu. Pa dobro, šalio sam se. Ne treba mi nagrada. Imam ja svoje paketiće koje dijelim deci. Šta se odmah ljudiš? Pusti, nemojte se sada raspravljati, nego hajdemo, moramo da Draga moja prijateljice, vidiš li šta se dešava na ovom svetu? Vidiš li kakva su ova današnja deca? Pre su bila mnogo bolja, govorili su molim i hvala, tražili su poklone za braću i sestre. Bili su mnogo obzirni i pažljivi, nema više toga, sve samo daj, daj. Znaš li ti koliko smo pisama dobili ove godine? Ne znam. 700 miliona pisama. A koliko se ja sećam, ni u jednom nije bilo reči hvala. Preopterećen su moji stari dobri prijatelji. Nisam. Božić je preopterećen, komercijalizovan i kompjuterizovan. Pre su bila mnogo bolja. Tražili su na poklon bicikle i sanke, a sada traže ono što je posebno, ono što ide samo i ono što govori. Automobile na daljinske,
automobile na daljinski, lutke koje govore i kompjutere, igrice za kompjutere. Nema više toga, nestalo je čaroli. Vreme je da odem u penziju da obisam torbu. Ali ti usrećeš decu iz celog sveta. Ko je tamo gore na nebu? Deda koji donosi darove? Nema više toga, draga moja. Oni više ne veruju da nam rade. Nije istina. Sigurna sam da imaš mnogo dece na svetu koja veruju. Deca koja su skromna i ne traže toliko velike i skupe poklone. Pričao sam danas i sa Uskršnjim Zekom i sa Vilom Zubić i oni imaju iste probleme. Njima niko odavno nije rekao hvala, a i oni usrećuju decu i poklanjaju im darove. I od njih se sada očekuju kompjuteri i mobilni telefoni i ostale moderne novotarije. Postoji li bilo šta što bi te ubedilo da ipak podeliš poklone? Kada bi jedno dete pokazalo bar mrvu zahvalnosti za ono što radimo za njih, ja bih bio presrećan. Deda Mraze, dobro, pronašao sam. Dobroveče, otkud ti, momčino? Morala sam da dođem. Imam nešto važno što želim da ti kažem i da te zamolim. Šta sam ti govorio? Sigurno hoće automobil na daljinski ili neki sličan skup automobil. Nemoj da prenagljuješ. Saslušaj ga prvo šta ima da kaže. Nova godina je u pravu, uopšte mi ne treba ništa tako. Nego? Pa vidi to ovako. Moj tata je direktor ove kuće. Možda imamo sve što poželimo da mi skupim slažnice. Ali ono što meni zaista nedostaje, to je da provodi malo više vremena sa ljudima. Kaj kaže? Da, da li možeš da išta biš? Potrudit ću se. Evo krećem odmah. A zašto ovde nema nikoga? Gde su moje gamenjake koje pakuju paketiće? Gde su moje irvasi? Gde je moja mrazica? Tata! Tražili smo te ceo dan i zabrinuli smo se gde si. Bili smo čak i kod nove godine, ali tamo nije bilo nikog. Pa smo zaključili da si se vratio kući. Da, bio sam vrlo razočaran danas. U meni? Ne, ne u tebe. Sada te razumem. I shvatam zašto si se jutros naljutila. Svako dete želi da provodi novogodišnje praznike sa svojim roditeljima. Naravno da to želim, ali ti imaš vrlo važan posao i moraš da uzećiš još mnogo dece, a ne samo mene. Zato ćemo sve ostale dane u godini provoditi zajedno. Tako je. Da li je sad konačno sve u redu? Ponad samo što nije stiglo, a mi nismo i krenuli do dede kad ti kaže. Dedo, ko ćemo i krenuti? Dobro je da se vas pronašao. Otkud vi, direktore? Moj sin je nestao. Rekli su mi da je otišao u potragu za Deda Mraza. Jeste li ga videli mi? Da, došao je da traži poklon. Poklon? Od tebe? Pa ja imam punu rovnu kuću stvari. Da ste i dolazio čak ovamo. Na severni pol samo da traži poklon. Tata, kako ne razumeš? Meni ne trebaju stvari, meni treba nešto sasvim drugo. Nešto drugo? Šta drugo? Šta drugo mogu da ti poklonim? Svoje vreme, svoju ljubav. Deci je to važnije od skupih poklona. To sam i sam danas shvatio. Pa ti znaš da ja tebe volim najviše na svijetu. Da bi dolazio čak ovamo na kraj sveta, samo da tebe pronađem. Izvini da sam se onako ponašao. Ne mogu nekako da se iskupim. Naravno da možeš. Naprimjer, mogao bi sve ono što imaš, one skupe igračke koje imaš tamo, da podeliš i ono što izdesi širom sveta. Dogovoreno. Ajdemo. Daću vam sve to, a vi to ponesite na vašim šankama i poklonite onima kojima to treba. A ja ću da odem kući i ceo dan da se igram sa mojim sinom. Deda Mrazu, hvala što si mi ispunio želju. Rekao i hvala. To je ono što
što sam ceo dan želeo da čujem. Rudolfe, spremaj sanki i zavi sve ostale. Treba podeliti sve te poklone. Ali prvo, da otkrivamo nešto. Ovo je sad. Čuli? Ovo je ovo.